Ovi koji sam postavio u serveru. Nema šuške. Pogledaj oba dva. Imaš jednu nestepenicu. Ok, stani, vidim nekoga. Ruki je na onome heću gore u ofisima. Tak da pazite. Ne, nije Ruko, ovo je Jäger jebeni. Ovo je Jäger je tu. Jäger je. Čekaj, di mu gleda taj heć? To ti je onaj heć čovjek. Pa gore u ofisima što sam ja reinforcao. Zadnji put s kamerom. Malo sam načeo Jägera. Evo, ja sam ga završio. Server je čisti. Server je čisti. Da, iz servera kad se ide, pazite, iz servera kad izlazite ima veliko med. Pa čekaj, ja sam prošao tuda.